Ja bih želio da pitam vas, čija ste djeca i rođaci naših političara, kako vi doživljavate ovu situaciju? Znate, ja dolazim, ja sam bila ispred Ovo je zgrade dođe vlade. premijer Evo ga vlade! prijašao. Izvini. Ovo dođe premijer vlade i, ja ne znam, ljudi su njega prozvali lopovom. Al, on ima u duši ono što se kaže, ono ljudskost i karakter i stvarno čovjek. Izvinjavam se, pardon. Znači tvoj najče premijer. I ono znam stvarno što je smiješno. Da. Ja se izvinjavam, poštovani gledalci. Htio bih da vas pitam, kako mislite da može ova zemlja stati na noge, po vašem mišljenju? Naravno. Pa znate šta, meni je stvarno žao tog Pa naroda. šta ćete biti žao narodu? Ne, to je narod ne podržava nas! Najbolje je bilo da mu ovaj Dajđa opet bude premijer.